Lakira, amoro. Bruno, kak ide ono? Lakira, vaka, ej. Kako se to približi? A ne, evo. Malo glasnije. Ajde malo glasnije, ne čujem. Plivaj! Dođi malo, Simo. Dođi mi pusu dat. Nemoj ga gađat. Čemo ići na kavu? A? A? Pa ne, očigledno. Pa možda ima za kupiti. Pa ne. A nema pojam, može mi to. Mislim, ne znam. Daj, dosta. Aj pusu pošalji još. S rukom onak. Tak, ajde. S rukom, pošalji pusu. Daj trošku iz ovog. Reci Bog.